Prema uputstvu PIO fonda, opštinska organizacija penzionera u Smederevskoj Palanci raspisala je oglas za dodelu humanitarne pomoći penzionerima u namirnicama i sredstvima za higijenu. Oglas je trajao do 25. avgusta, nakon toga zasedala je i komisija koja je odlučila o dodeli paketa. Kako je protekla ova procedura, koji su bili uslovi, koliko je sredstva dobijeno od PIO fonda i šta dalje, ali o drugim aktuelnim temama iz opštinske organizacije penzionera razgovaram sa Slobodanom Pantićem, predsjednikom ove organizacije. Gospodine Pantiću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala, bolje s našim. Evo, ja sam rekla i govorili smo o tome u našem programu da ste vi opet prema uputstvu PIO fonda raspisali taj oglas o dodelu humanitarnih paketa, a pre toga ste vi podelili pakete iz vaših sredstava. No, sada govorimo o ovom oglasu. Sprovedeno je kako je i planirano, pretpostavljam. Pa jeste, mi smo prateći uputstva koja smo dobili, znači, za uz sredstva koja je opredelio penzioni fond, znači za ovu namenu, za pomoć najugroženim penzionerima, raspisali konkurs koji je trajao, znači, od 10. do 25. i tada smo, znači, upisali sve one penzionere koji su se prijavili, da kažem, za podelu ove pomoći, prateći osnovno ono što je opredeljeno, a to je da penzije budu najniže, znači to su penzije sa 20.651 dinar, znači ko je imao takvu penziju, ta je i mogao da se prijavi. Da kažem da je interesovanje bilo kao i ranije godina veliko, mi smo se nadali da će možda manje ljudi da se prijavi, međutim i sada se prijavio dosta ljudi, tako da smo ukupno prijavili 527 ljudi. Posle toga, znači, je naša komisija, da kažem, zasedala i prateći ono što, kažem, opet to uputstvo, gde je upoznalno opredeljenje, znači visina penzije, da penzija bude najniža, uz neke dodatne još uslove da živi sam u domaćinstvu, da nema drugih primanja, ako je više člano domaćinstvo. Međutim, tu nismo mogli da ispratimo baš potpuno tu priču, znači, jer mi ne možemo da znamo svakog penzionera u kakvim uslovima živi i šta, tako da smo se držali tih osnovnih, da kažem, principa, a to je ta visina penzije. I evo sad, dakle, 527 najstarijih sugrađana dobit će humanitarne pakete. Koji je taj iznos sredstava koji je PIO fond opredelio, da se vam podsjetimo? Iznos sredstava koje je fond opredelio je 462.000, znači toliko mi imamo za nabavku tih sredstava. I kada sve to podelite, vrednost paketa? Da, kad podelimo broj paketa sa tim iznosom, izađe nekih 880 dinara paket. To nije neka vrednost, ja moram da kažem da je to dosta mala vrednost, mi smo delili pakete koji su vredili 940 dinara, znači nešto više, ali smo, moram da kažem, uz pomoć dobavljača sa kojim sarađujemo uspeli da obezbedimo to. Ja mogu da kažem i koja je to u pitanju, jer stvarno treba tu istaći, znači to je Mega Market naš ovdje iz Smederevske Palanke sa kojim smo napravili taj dogovor da nam obezbedite pakete i da kažem samo da smo prilično dobro to odradili što se tiče količine paketa, znači sam paket u onom prehrambenom delu je otprilike isti kao što smo i mi delili, s tim što nema kafe, jer kafa ne može da uđe u taj paket prema uputstvu fonda, zato što se kafa smatra luksuzom, a ne potrebom. I također, znači, jednu kesu pirinča smo smanjili, ali zato smo dodali, znači, onaj drugi deo paketa koji je predviđen od fonda PIO, a to je onaj deo gde se daju sredstva za higijenu. Tu smo obezbedili, nažalost nismo mogli da obezbedimo nešto više, ali smo obezbedili dve kutije praška za pranje, znači obezbedili smo neke sapune, tako da ipak smo ispunili i taj deo. Sad, nakon svega toga, šta penzioneri koji su ostvarili to pravo treba da urade? Penzioneri koji su se prijavili, znači svi oni koji su se prijavili, pošto je komisija naša odlučila na kraju, znači da svi koji su prijavljeni dobiju te pakete, treba da dođu u opštinsku organizaciju penzionera od 8 do 11 časova, da kažem, to je naše radno vreme, znači da preuzmu vaučere. Mi smo napravili vaučere, znači svako dobija vaučer sa kojim ide u Megamarket, u prodavnicu Megamarketa ovde u gradu ili gore na koloniji, znači i može da preuzme taj paket. Kad se preuzimanja tiče, samo da kažem da će preuzimanje krenuti, znači, krajem nedelje, odnosno najrealnije od ponedeljka, znači se sigurno moći svaki penzioner da preuzme
i mi smo ipak ograničili neke rokove, da kažem do 20. smo ograničili rok za preuzimanje vaučera, znači do 20. a do kraja meseca preuzimanje paketa. Ukoliko prođe taj rok, znači naglasili smo da ćemo onda komisija da zaseda i da pakete dodeli nekom drugom od penzionera koji takođe imaju minimalna primanja. Dobro, dakle, eto još jednom da ponovimo, njih 527 koji su se prijavili, svi su dobili humanitarne pakete u vrednosti od 880 dinara, preuzimanje vouchera, a potom preuzimanje paketa u prostorije, u prodavnim objektima Megamarketa, u Palenci, ima dva, da kažemo, dakle, do 20. septembra voucheri, a do kraja meseca i preuzimanje paketa. Da kažem samo ovo što sam rekao, znači, ako neko do tada ne dođe, znači, skoro mjesec dana, a prijavio se, to znači da ni nema neku ozbiljnu potrebu, tako je komisija zaključila otprilike, da nema neku ozbiljnu potrebu za tim paketom, a onda ćemo dodeliti ljudima kojima to stvarno bude potrebno. Dobro, ja se nadam da ćemo mi ispratiti podelu ovih paketa, a sad malo da popričamo i o drugim aktuelnim temama. Nekako ide nam jesen, zima, se snabdeli penzioneri sa ogrevom? Pa jeste, da kažem samo da penzioneri tradicionalno, znači, počinju snabdevanje ogrevom već po nove godine, znači mi smo i ove godine krenuli tako negde od februara, malo kasnije, ali da kažem da upis teče neometano, znači upisali smo prilično veliku količinu, ja mislim negde oko 450 metara drva i negde oko, ja mislim da negde oko 500-600 tona uglja, nemam baš tačnu cifru, ali otprilike se kreće u tom rasponu. Da kažem da je i dobar deo, odnosno veći deo isporučen, najveći deo, tako reći, isporučen, pogotovo drva, ali isto tako i uglja, počela je isporuka uglja, znači već pre nekih meseci i po dana i neometano teče, tako da ćemo da obezbedimo penzionerne. Nažalost, cene su takve kakve jesu, mislim znatno veće nego ranijih godina, da kažem prethodnih onih godina, ali ljudi jednostavno moraju da obezbede ogrevi i onda se snalaze tako kako moraju. Mi smo krenuli sa 8 mesečnih rata, da kažem, a sada se daje na 4 mesečne rate i to je ovako neki limit ispod koga nećemo da idemo, znači ispod 4 meseca nećemo da idemo, ali ja pozivam sve penzionere koji još nisu upisali ogrev da upišu ogrev za sada, jer u jednom trenutku ćemo morati i da stanemo sa tim upisom zbog toga što neće moći da se isplati sve do nove godine, tako da će to moći da obezbede oni koji na vreme se prijave. Da sada malo popričamo i o onoj aktuelnoj temi, sada taj period od 1. do 10. je vreme za isplatu penzija, a od 1. oktobra najavljena su i povećanja penzija, a potom i od januara naredne godine, čini mi se, jel tako? Da. A od 1. oktobra kreće i primjena penzionerskih kartica. Kakva je tu situacija? Pa što se tiče penzionerske kartice, ja da kažem samo da smo mi za naše članove, znači, preuzeli obavezu, ko se prijavi kod nas, ko se javi kod nas, znači mogao je da bude prijavljen za ove penzionerske kartice, mi smo to radili za njihov, u ime tih ljudi. E sada, što se tiče preuzimanja kartice, neka najnovija informacija, ali to ne zvanično je, znači da će svako da bude obavešten gde će da preuzme karticu. Znači, još uvek, koliko sam ja upućen, nije definisano kako će se preuzimaju kartice, gde i šta. Znam da je Beograd počeo sa tim raspodelama. Nadam se da će da krene i ostatak Srbije i da ćemo i mi tako isto da krenemo. Da li će to da bude u prostorijama fonda PIO kod nas ili ćemo mi da dobijemo, prošli put kad su deljene takve kartice penzionerske pred nekim godina, mi smo dobijali i delili penzionerima, znači, ali sada da li će da bude tako, ja ne mogu da kažem. U svakom slučaju, kartice će sigurno do kraja meseca biti u rukama penzionera i da ih koriste od 1. oktobra, a ima mnogo benefita, čini mi se. Pa ima, ja mislim da ima, da je stvarno učinjeno puno da što više, znači, se obezbedi tih popusta i pogodnosti za penzionere uz te kartice i mislim da će to da bude jedna lepa pomoć penzionerima. Svakako pratimo kao i do sada to. Da malo popričamo, ja sam rekla ide zima, ali još uvek nekako su te vaše letnje aktivnosti i dalje traju putovanja, planirate ono što smo, čini mi se, najavljivili, to je Vršačka berba, 16. septembra. Jesmo, mi idemo upravo tako i prošle godine, ranije godine smo išli, znači to je Vršačka berba, 16. sada septembra, znači se ide za Vršac, da kažem da je interesovanje dobro, mi smo tako reći napunili autobus, možda par mesta i
mislim kao i ranije uvek tradicionalno, znači ima interesovanja penzionera za putovanja, tako da i naša komisija koja je pravila plan, moram da kažem, napravila plan čak i početkom novembra, odnosno do 10. novembra jedno putovanje, tako da ćemo, da upravo tako, nadamo se lepom vremenu, vidjet ćemo kako će da bude, ali smo planirali, znači sve dok ima mogućnost da se putuje, planirali smo putovanje. A gde ste planirali da putujete? Sljedeće putovanje je putovanje u Kruševac, znači tamo ćemo da putujemo kod naših prijatelja sa kojim imamo ovako veoma dobre odnose, oni su bili naši gosti, mi smo bili njihovi i nadam se da će da nastavimo tradicionalno ta druženja. Posle toga ićemo na Vašaru Topolika, da kažem, isto Oprenačku berbu, da, i tako, to su neka putovanja koja realizujemo. Ićemo isto tako u Manastir Tumane, to je upravo predviđeno početkom novembra i to su aktivnosti koje imamo. To je ono što je planirano u godišnjem planu funkcionisanja opštinske organizacije. Znamo da ste vrlo aktivni kada su u pitanju, kada je u pitanju folklorna sekcija, verujem da polako kreću one svoje aktivnosti da bi se pripremili za taj period zime, druženja, igranja, pevanja, ali vrlo ste aktivni u sportu, spremate se za olimpijadu trećeg doba. Pa jeste, da kažem malo o tom kulturnom delu, znači našoj muzičko-folklornoj sekciji Donja Jasenica, da kažem da ljudi žele da se aktivnosti pokrenu što pre, nestrpljivi su na neki način, moram da kažem, evo danas imaju prvo, znači susret i krenut će polako sa pripremama, znači kad smo kod toga, samo da kažem da mi u oktobru imamo i proslavu godišnjice naše organizacije penzionera 10. oktobra i oni će sigurno neki program spreme za to proslavu, tako da njihove aktivnosti već počinju, imaju malo problem, znači što nemamo harmonikaša, ali u svakom slučaju bez toga ćemo da se organizujemo, a evo i ovog puta ja želim da uputim poziv, znači ljudima koji su penzioneri, a koji možda znaju da sviraju harmoniku, da se jave u našu organizaciju, da se dogovorimo, iako žele da pomognu u radu ove naše sekcije. Evo kažete, ako ima onih penzionera koji nisu možda vaši članovi, a želeli bi da budu, na koji način mogu da dođu da budu članovi organizacije, jer određeni benefiti se dobijaju svakako. Ja moram da kažem da mi kao organizacija stalno napredujemo. Mi imamo sada negde prijavljeni skoro 2200 članova, to raste polako, znači nadam se da će tako da bude i u narednom periodu, a samo učlanjenje kod nas je vrlo jednostavno. Evo, par ljudi je upravo dolazilo sad ovih zadnjih dana koji su se učlanili, znači i to, da kažem ovako, ljudi koji su nam potrebni, to su ljudi koji su bili na nekim funkcijama rukovodećim i to koji mogu da nam puno pomognu radu organizacije, da doprinesu, da kažem, radu organizacije, i nadam se da ćemo tako da nastavimo i u narednom periodu, a procedura je jednostavna, potrebno je samo ček od penzije, lična karta, da se dođe u naše prostorije od 8 do 11 časova, da se javi i bit će član naše organizacije i imaće sve pogodnosti koje imaju svi drugi članovi i može da bude i aktivan u organizaciji, da kažem, da doprinese, kažem, radu organizacije. I naravno tu su i ta druženja, ali evo kažete ima onih koji su bili na nekim mestima i koji možda u svojim znanjem da doprinesu, pa eto uvek nekako se dotakne, eto sreda je, pa i zdravstveni radnici mogu da pruže pomoć. Mogu, kako da ne, ja se nadam da ćemo mi da krenemo, imamo već neke razgovore i dogovore, znači mi smo ranije, ako se sećate, sa lekarom obilazili naše penzionere i u gradu i u selima i nadam se da ćemo da nastavimo i ove godine sa tim. Sada kad počne, da kažem, jesenji deo, kad prođe ove letnje, da kažem, vrućine, a i odmori, tako da ćemo da nastavimo, kažem, sa tim zdravstvenim aktivnostima, a što se tiče onog dela gde mi radimo to već duže godina, znači merenje šećera, pritiska našim penzionerima, to radimo u našim prostorijama svake srede od 8 do pola 10, zdravstveni radnik, medicinska sestra koja je u penziji radi to i pomaže nam, a upravo kao što ste i rekli, ukoliko ima interesovanja i drugih ljudi iz zdravstva koji su u penziji da nam pomognu, mi smo uvek raspoloženi, organizacija uvek otvorena za svaku vrstu saradnje. Pa, eto, iako ste u penziji, penzioneri, iako dosta se radi u opštinskoj organizaciji penzionera. Pa, vrlo smo aktivni i moramo da budemo aktivni, da kažem tako, jer mi smo tu da bi pomogli našim članovima, odnosno i drugim penzionerima, koliko je to moguće, i nadam se da ćemo tako da nastavimo i u narednom periodu.